paše a Mirkoviću u četvrt finalu sa Vladom Šmita iz Nemačke demokratske republike. U polufinalu je bio slobodan. Mirković je borac bez mane i straha koji prosto traži okršaj. Nema razloga da sumnjamo da je takav i Turčin Vedat i to će biti sigurno mnogo udaraca i žestoka borba. Ne znam šta se sada čeka da sudija stigne na svoje mesto. Čekalo se da sudija Rolert stigne na svoje mesto. Prva runda. Ajmo dalje. Najboljem tehničaru. Dva minuta borbe u prvoj rundi. Tri aperkata koje koristi Mirković. I kraj prve runde u kojoj, kao što smo i očekivali, je izmenjeno mnogo snažnih udaraca. Vidjeli ste da sudija Dragin gotovo nije imao posla. Čista borba, dva fajtera. Mirković je raznovrsniji. Nekoliko puta vidjeli ste upotrebio je aperkate, jer je osjetio da Turčin Vedat se saginje i omogućava da aperkat bude efikasan. On je posle povratka sa odsluženja vojnog roka vratio se u svoju welter kategoriju. Evo nekoliko detalja iz te runde.
Posle ove borbe ostaje još susret između Damira Škara i Branka Kovačevića. Damir Škaro prvi put na velikom turniru u poluteškoj kategoriji, a Kovačević naslednik Tadije i Slobodana Kačara, član Vojvodine. Turčin Vedat drži jednom rukom i udara. Sećate se to i kod naših boksera se događa. Zaista se ne štede. Ostalo je 40 sekundi do kraja druge runde. Kraj druge runde u kojoj je izmenjano desetine udaraca, verovatno u tri prethodne borbe, naročito u onim borbama koje smo gledali, koje su bile slabije, nije izmenjano toliko udaraca kao u ovoj. Sreten Mirković i Vedat Onsoj su zaista borci prsa u prsa, videli ste, ali sve čisto. Sudija ni u drugoj rundi nije imao gotovo nikakvog posla. Čisti udarci, istina, kažem, samo borba prsa u prsa, bez eskivaža, bez nadmudrivanja, ali borba u kojoj se nisu štedeli. Takva borba odgovara Sretenu Mirkoviću. On je inače borac koji ne voli da ustukne ni pred kim. I vidjet ćemo sada treću rundu. Namerio se zaista junak na junaka. Treća runda. Thank you.
Izvinite, izgleda da je bio neki nesporazum, nije bilo uključeno. Zaista je Mirković sjajno boksovao u ovoj trećoj rundi, prosto samleo granitnog, čvrstog, kamenog Turčina Vedata Onsoja i zasluženo pobedio. I sada je on najveći kandidat za ovaj značajni trofej. Imali smo do sada duže hladni 14 borbi.